bili smo i u ratu, bili smo i bombardovani. Primetila sam da imam mnogo više bazocelularnih karcinoma. Nakon toga vodim evidenciju, vodim statistiku sa doktorkom Pinter iz Higijenskog za socijalnu medicinu. Dakle, sve je to u porastu. Ja pitam zašto i kako. Eto, to je to što me je ponukalo. Dakle, što se dojke tiče, dojka je vezana za kožu, jer je dojka kožna tvorevina. To je akcesorna, parna žlezda, mlečna žlezda. To je simbol i ženstvenosti i materinstva. Dojka je sedište mnogih patoloških procesa, a od toga karcinom odnosi život i to incidenca je 25%. Mi dojku, kada otkrijemo karcinom Pinter, možemo da lečimo. Lečimo je hiruški, hirurgija je jedini lek. Hemioterapija, radioterapija, plastična hirurgija je tu moje veliko mesto. Jer sam ja nakon završene specijalizacije plastične jako mnogo provela na Onkološkom institutu u Milanu. Nisam bila u Milanu, nego van Milana na onkologiji za rekonstrukciju dojke. Mnogo provela na Onkološkom institutu uz profesora Đodića, profesora Inića, koji su vrsni. Mnogo operacija provela i uradila samostalno sa njima. Dakle, tu je mesto plastične hirurgije.